Gotovo je, Kray. Profesor Callahan? Ali... Eksplozija. Poginuli ste? Ne. Imao sam tvoje mikrobote. Ali... Tadashi... Ostavili ste ga da umre. Vrati mi tu masku, Hiro. On je ušao tamo da te spase. To je bila njegova greška. Baymaxe, uništi. Programiran sam tako da ne povredim ljudsko biće. Više ne. Hiro, ovo nije što... Hajde, Baymaxe! Uništi ga! Ne! Stani, Baymaxe! Moja lekarska funkcija je bila narušena. Žalim zbog bilo kakvih problema koje sam izazvao. Zašto ste to uradili? Imao sam ga! To što si uradio nije bio naš dogovor. Rekli smo da ćemo ga uhvatiti i to je sve. Nije ni trebalo da mi pomažete! Baymaxe, nađi Callahana! Moj pojačani skener je oštećen. Krila! Hiro, ovo nije deo plana! Leti! Hiro!